Ako se zaglavim da me gura tamo. Ti znaš da smo mi generacija? Imate životinje, kako onda tumačite ovo što se dešava? Ja imam oko 14-15 I ne želi kontakt sa javnošću, tako da smo ostali uskraćeni za njegov komentar povodom ove situacije. Inače, sam salaš nalazi se na tromeđi 3 sela i ugroženo je praktično oko 600 hektara. Idem danas pričam. Evo u kameru mogu da kažem, danas, 7. marta, u ovoj Srbiji 15 časova na prvom programu RTS-a ide priča.